10 minuta vas ponovo u Oka Gaming. U današnjem epizodi igramo Minecraft P, jednu vrlo zanimljivu mapu, to je The Survival Island. Yes! Čitamo. Ovo će mi trebati. Ljudi, ajde vidite na prvi kuću. Ajde prvi da istražimo vas. Bolje da izađem iz ovoga. Ako padem vrat neću znati gdje se izgubim, bro. Kao što sam rekao, mnogo vremena. Moram još malo da idem u školu. Što ja sam dekio obelica. Vidite ovo obelica. Možemo ovu obelicu pretrati. Idemo da probamo. To ću posle kad budem napraviti. Ovo za sad mi treba da mogu da se hrani. Evo ga nešto. Ajde da poželim. Idemo. Nemojte pomisliti da sam ubica. Nisam ga samo ubio, nisam ja ubica. Kako se usuđujete da samo zato što sam ga ubio, da kažete da sam ja ubica. Sram vas bio. Bolje da uzem nešto. Idemo, treba nam sada. Ja idem u kuću dok ne bude svanuo. Što mislite ovo gore? Da li mogu i gore ležati? Ljudi, ja ću ne znam da napravim nešto. Ne ovo govorim. Ljudi, ajde mi da napravimo ovo. Da možemo da napravimo sekiru. I mač. Evo ga, to nam sve potrebno. Idemo sad malo da gledamo što ima van ovog. Da, iz mog Minecrafta. Da vidite kako sam nešto zanimljivo napravio. Sad ćete da vidite. Gledajte sad ovo.
Чекай, sam sam napravio. Samo za YouTube. Samo za moj YouTube kanal sam napravio. Vidite kako je ovo. Ne, ajde neće više davati. Mi smo i pokušati. Idemo. Ovako da vidite kako se uđete ovdje. Ja naravno planiram da napravim ceo grad jedan. Ovako. Ovdje je spavaća soba. Gledajte, evo ga i ovo. Krevet je tu. Evo ga plazma televizor. Bolje da izađemo odavde. I ovdje WC. Da vam pokažem sad WC. I ovdje mi da napravimo jednu modernu kuću. Ajde ljudi. Modernu kuću napravimo. Kad budemo raspavali. Ajdemo mi da izađemo. To je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!